suva trava, zapale se i ljudi. Kad pojedinac tako krene mnoštvo, na munju Zevsa liči mi kad šumu zahvati i još strašnije. Baš zato ljudima po ovoj vezat ćemo oko očiju, da se ne bi oni prejako svetlom hranili. Prisutno ne sme biti pred njima što je božansko, ne sme im srce životno da nađe. Zar ne znaš one drevne što ljubimcima neba zovu ih? Hranili su grudi silama sveta. Galiola. Galiola.